mnogo dobro server, pa idemo da krenemo. Znači, na hubu ću to ću posle pokažem, nijedan server ne radi, tako da znate da nisam lažao. Interesno kafe. Imam mi tim, on je vlasnik. Sad ćemo da čekam, opa, Đurđa. Ili Jumbusa, nešto ne znam. Biće dobro kad ja ostavim taj kit. Znači to sam osvod morala se uzme ranka. Reč. Šalim se. Ajmo da mi imamo prednjemo na PvP, tako nešto puno ne pričam. Malo sam pripomogla. Oh my god! Čekaj. Ha. Pa pogriješio sam. Bože, svašta. Ja kažem, upravo nije oni, ali... Gledamo da ima neki čas za fight. Nadam se da ćemo naći nekoga lika da ga ufajtamo. Hoćemo. Vidjet ćemo malo strela. Šta se radi, ovi su jači od mene. Ne mogu ja toliko jako budem. Ne veze. Čekaj, zabavno mi se, evo ga. Zabavno mi se miš nešto. Dok je to? Sorry, prepošujem. Mi neći tim pa neki pogled udarim, valjda se ne ljuti. Nop, nema veze. Sad ćemo da... Prati. Ako malo im igrača, ne znam nego. Okej, pazi. Vidi. Kako mi je stavio armor? Oh my god. Well, that shit. Shit is that? Shit. To. Ja. Čekajte ljudi. Ljudi, evo vas polam. Gitarče, volim gitarče, mnogo ja volim. I da snimit ću možda neki put sa Aleksom, pošto mi ćemo... Oh my god, pa kako stopam da se PvP? Nema veze. Čekaj. Čita. I on ima takav bol. Možda je malo slabiji, samo ima flame, ja mislim, nisi ga. Pošto... Ljudi, kao što vidite, pošto sam ja mnogo slabo u odnosu na ove ljude,
Tako da ne bi da dužim više ovaj klip i ne bi stalno budem ubivan, vidite, tako samo malo kilo. To je bilo to, ljudi. Vidimo u sljedećoj epizodi i ćao.